a još bolje žena. Da vas tako pozdravim i da vam se zahvalim što ste odvojili vreme i što ste znali koji je danas datum i koliko sati da dođete. Ima neki još koji će sutra se javiti da pitaju a kad će to da bude i u koliko sati. Jer tempo života je nažalost takav da ljudi stvarno ne stižu da isprate sve događaje. U Koceljevi je toliko kulturnih događaja da nije nas trojice ovde, ja ne znam šta bi biblioteka radila, ali vjerovatno primala platu kao što i sad prima. Niko iz biblioteke, niko iz opštine i nikakav tu sarkazam nije, nikakav tu ironija nije, samo pričamo o kulturi Koceljeve. Hvala vama za to, jer duha treba da ima i onaj koji čita, a ne samo onaj koji piše. A vi ste pokazali da želite da čujete nešto novo i da vidite jednu stvar koju odmah da vam kažem. Nisam se uobrazio, a nisam ni zaboravio da pišem roman. Znate da sam 17. godine napisao prvi, 19. drugi, evo sad 23. godine došao je na red i ovaj treći roman. Da bude 105 poklon. Pa Bože zdravlja, kad odem u penziju, bit će onda još lakše pisati, ali u međuvremenu sam uspeo da se malo odvojim od romana, pa sam otišao u istoriju. Napisao sam 2020. godine Dva života jednog Solunca, događaje iz Prvog svjetskog rata, pa sam, kao što reče Babić, napisao i ostavio trag ovoj Koceljevi vezano za 41. 45. gdje sam prvi put posle 80 godina spomenuo da su postojali i četnici u ovoj opštini. Ja u onoj knjizi posle Tamnava vidio sam sporadično, a ovdje koga interesuje mogao da sazna i ko je Slobodan Lukić, i ko je Miloš Jetić, i ko je Miloje Kovačević, i da neke stvari zna istoriju svoga kraja. Kako sam ja ovo počeo? Aj malo uvertire da vam kažem. Učiteljsko sam dete i odrastao sam u mirisu knjiga i dnevnika. Prve reči koje sam znao to je dnevnik, to su knjige, dok su drugi mirisali zemlju ili mehaničarske radionice ili neke druge stvari zahvaljujući svojim roditeljima. Ja sam živeo u stančiću okružen knjigama i sasvim je nekako i normalno da budem u priči pisanja i čitanja. Mislim da sam bio 6. razred kad sam pročitao sve romane Karl Maja. U 7. razredu sam već pročitao Mirjam. Onda kažem, ovih kaubojskih romana, Biser, Laso, Vajater, Don Holiday, crtanih romana, Luna, Krana, Ponoći, pa to kažem ti, to je na hiljade pročitanih stranica, gdje čovjek mora, hteo ne hteo, da stekne i brzinu čitanja, a mora i da nauči nešto. I onda sam se divio Karl Maju, kako je on mogao da napiše šta se dešava u Americi, a on Nemac, nikad nije bio u Americi. Kako je Jules Verne jurio pod morem sa podmornicom, a nikad nije ušao u podmornicu. I dođe ja do 8. razreda, napisa jednu pesmicu, Dragiša Penjin mene nagradi prvom nagradom. Dobija ja prvu nagradu kao najbolji dečiji pesnik u Podrinju. Sjećam se prva krila, Franjo Kruz i Rudi Čajevac, tako se zvala ta knjiga. Otišao ja u 8. razred, napisaše ovdje u biblioteci neki konkurs za najlepši, najbolji sastav. Pokojni Pera Milinović vozio kombijem, a Duška je bila u biblioteci. Ja dobijem prvu nagradu i odlazak na sajam knjiga. 73. godine ja među hiljadama knjiga, dete ko dete, poželim ja da budem na sajmu. Možda će jednog dana i stvarno biti ja, ali na sajmu ne kao čitalac, nego kao književnik. Sve zavisi koliko me bude probio još uvijek moj prijatelj Babić, jer da njega nije bilo od 2008. godine, ja ne bi bio ni ovo što jesam, jer sam preko njega, zahvaljujući njegovim novinama, počeo da pišem tekstove o našoj opštini, iz prošlosti, o malim, velikim ljudima, o zanatljama, o porodicama. I tako, tekst po tekst, dođe, evo mi neko pamti, moj prijatelj odlično, pošto je bio tu domaćin, 28. decembar 2001. godine pojavi se čuvena književnica u Koceljevi po imenu i prezimenu Ljiljana Habjanović. Napisala roman Sveta Petka. Milenko bio domaćin, priča ona o Svetoj Petki i Milenko i meni sam kliknuo nešto u glavi i ja ću da napišem knjigu, ali mušku, o muškarcima, neću ja o ženama, hoću ja da budem književnik. Znači, ta ideja je počela 2002. godine
mic po mic. 2017. godine se ja usudim da napišem prvi roman. Pozovem Milenka u pomoć, 2002. godine. Milenko, kad spiše roman? Jer ja znam, ova moja žena pametna uzme recepturu torte pa omaši da napravi kako je torta tamo trebala da ispadne. A ja uzmem pa treba da napišem nešto što nisam duže pisao od jedne stranice. Taj roman treba da ima i sadržaj, i likove, i ovo i ono. Milenko meni u 10 stvari, znaš, komplikovano je to, Đele, tu treba da razviješ ličnosti, ne smiješ da se zaljubiš u glavnog junaka, povedi računa o stilu pisanja, pazi ovo, pazi ono, ispričao neku komplikaciju, Bože moj, rekao, dobre su meni one 2 stranice što napišem, a ja pisao pismene sastave deci, pa ni Milenko nije znao kako sam pisao protiv njega. Kaže, i tako još neke Jasmine ovdje profesorice, a deca ovaj hoće za 3, ovaj hoće za 4, ovaj kaže daj mi za 5 napiši da dobijem 5 na kraju godine. I ja ne znaju da potpišu se. Uvijek se sjetim anegdote, Jasmina je njegova koleginica, napiše sad jednom biznismenu procjeljevačkom koji ima kamione, avione, ovo ti nisi napisao, ti ne znaš ovako ni da se izražavaš, a kamo ni da napišeš. Uhvatit ću ja tebe na maturskom radu. Ljudi moji, verujte, sreda, navala kod mene u kancelariju zapošljavanju, telefon. Đele, od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. Sedim u magarećoj klupi i pričaj mi šta treba da piše. Ona je njega stavila posebno u magareću klupu da ne bi on prepisivao, a on telefon ima. Započnem ja 3 rečenice, prekidaj, evo ide. Prekinem ja, prođe 10 minuta, on kaže imam 6 sati vremena, ja ću ti pročitati zadnju rečenicu pa ti poveži. Opet on meni se, ja 3 rečenice, ja 2, ja 5, pisali smo mi cijelo moje radno vreme do 2 sata i napisali i ona njemu daje 3 plus i kaže ovo opet ti nisi napisao. I on budala, da ta će dete ko dete, ispriča da sam ja. A ona je bila u obeđenju da je komšija kepa. Mislila da komšija mu pisao, ali nije. Tako da sam ja malo varao ove nastavnike prosto srpskog jezika. Uglavnom krenem ti ja da pišem roman, Bože majko moja, prevrćem se noću, ne znam da li dubijem junaka, da li da ga ranim, da li sutra da ovako uradim, onako, sklepaj ja, sklepaj, nekako ja napisa to, dajem drugima da čitaju, babi čita, ovaj kad treba ovako, ovaj treba onako, ovaj kaže ovo, onaj ono, ajde da probamo, hoćemo babiću izdavati, hoćemo. Vidim ja da plivam ja tamo u Cetidisu mome gdje su autobiografski podaci. Jer sam ja učesnik, ja to pišem, ide ladna voda. A gdje treba drugi da pričaju i da to već treba sad nešto malo i smisliti. I uzem ja mic po mic, napišem ja ovaj prvi roman, Cetidis. Čudan naziv, ja izmislio reč. Pošto su mene ovi političari lečili od alkohola, ja sam imao, zdravo, sad izvoli, pošto sam ja imao neki preparat Cetidis, ja smislim taj preparat i naslovim Cetidis. Tako da je prvi roman dobio poruku, sinovi, eto tako, idite dalje, imajte snage. I onda sam ja došao do saznanja da bi bilo dobro da ja u naslovu Korica imam određene poruke za moje čitavce. Pa mi onda pala ludačka ideja koju niko nije podržao sve mene, jer ja sam uvijek bio izuzetak. A morate mi priznati da izuzetak sam i zato što sam AB negativan. M sam negativan, M pokupio AB, što nema 4 čovjeka na 1000 ljudi, hoću ja na Korice da stavim svoga sina. Nek ima onda glumi tog vojnika koji je junak tamo u tom romanu i to se meni svidi da, što rekao Ludi Petković, kaže njegovom sinu, Đele, napiši tekst u novinama da moj sin vidi moju sliku, na groblje nikad neće doći. Ovako novine može da naleti, da otvori pa da vidi kako mu je tata izgledao. Tako i ja rekao, možda će moj sin nekad pasti na pamet da otvori roman pa vidit će sebe, pa vidjet će posle drugom romanu moju babu. Sad na 3. romanu, ovo su moj otac i majka. Tako da sam ja napravio trilogiju, stavio na Korice porodičnu priču i primetili ste koji ste čitali moje romane, da su moji romani u pričama porodica. Znači, mene interesuje porodica i doživljaj u toj porodici,
Tako da sam sve te romane posvetio tome. Znači, prvi roman ko nije pratio, Svetidis, o radnje je na ratištu gdje se traži sin koji se nije vratio. U drugom romanu pišemo o ljudima koji nisu znali da su među sobom rod, pa su mogli sa decom da naprave neki problem, ali hvala Bogu, oba romana, što rekao gospodin Babić, završila se pozitivno u kafanama, u lojanicama, pravio ja to lepo, sve da bude. Kad čitaoci se javljaju i kažu, žele, sve je to lepo, ali nije život pink, nije ružičasto, okreni malo N1, okreni malo i neke negativne priče, nemoj sve da bude baš tako lepo. Rekao, ako hoćete tako od reality show, ja nađem motive i napišem ovaj roman Ne sudi, koji ima negativne ličnosti. Možda su negativne, možda nisu, ali sam naslov romana, neko je bolji poznavalac od mene, ovo su početne reči i rečenice iz Evanđelja po Mateju. Isus Hristos kad je šarao krutićem po pesku, po zemlji, došli su njegovi prijatelji da kažu kako je jedna žena grešna. On je uzeo samo i rekao rečenicu dok je šarao krutićem, pa znam da je kazna kamenovanje. Znači sad vi kad uzmete kamenje i da je ubijete kamenjem, da je gađate, samo pre nego što uzmete kamen, pogledajte da li vi nemate grehove. Pa spoznajte sebe, da li ste vi bezgrešni kad hoćete njoj da sudite. Kad je podigao glavu, nikog nije bilo oko te žene. I ta rečenica ne sudi, da se ne bi sudilo tebi, je meni dala motiv iz Evanđelja po Mateju da uzmem roman Ne sudi sa naslovom. Znači i ovaj roman, kao što je drugi roman, imao naslov Oprostite mile duše. Znači nije ovo slučajno, i naslovi romana nisu slučajne ni teme, i ja sam okrenut tome da sam napravio neku vrstu trilogije. U ovom romanu će biti neka priča veze sa prvim romanom. Ko je pročitao prvi roman, on će možda setiti se nekih stvari da imaju u ovom trećem romanu. Tako da u toj priči sam sve svesno radio i porodicu sam u prvom romanu razbio u priči na 3 dela, da se deda sekira, da se majka sekira, da ovaj priča svoje događaje. U drugom romanu su 2 priče, ovdje isto u kompoziciji ovog romana naćete 2 dela. U prvom delu, koji broji negde 50 strana, je priča o Stojićima, a u drugoj kompoziciji romana, drugom delu, bit će o Bačanovu. Tako taj drugi deo broji negde oko 100 strana. Znači ovaj 150 strana, roman bit će u priči da je to u stvari jedna familija. Ja vama neću prepričavati roman, ne bi bilo zanimljivo kad bi vam ja to sad prepričavao, ali ću iskoristiti neke priče da nešto iz romana i pročitam. Znači, objasnio sam da su 3 romana nastala u priči porodica, da su 3 romana sa porukama, da je moja želja pomirenja. U romanu ćete naći takvu rečenicu koja je malo deluje glupa, ja ću da se izrazim tako, pošto ovdje nema mnogo male dece. Svako vreme nosi svoje breme. Gospođa sedi u tramvaju, u stvari stoji u tramvaju obešena od onu ručku tamo, bradonja jedan student, ona gleda u njega, kaže: gospodine, vaspitanje se stiče u krugu porodice, rekao je Ivo Andrić. Ništa, bradonja i dalje gleda kroz prozor, a opet njega kuc. Gospodine, vaspitanje se stiče u krugu porodice. Okreće se bradonja, student i kaže: ne seri, rekao je momak Kapor. Strašna poruka. Čovjek čita savremenije romane, gdje je izražavanje tako, nema vaspitanja i porodice. Izvoli. Kaj s nama imaš ovdje stolicu? Ovo je naša novinarka koja je opravdano bila odsutna, pa će sada se priključi našoj priči. Prema tome, šta u romanu pisati da nije sad reality show? Što je rekao Babić, koji je poznavalac životnih prilika, bolje da smo pisali o Gradojeviću, o toj babi Trovačici Glivama, nego o babi koja čita romane ili da su ubistva. Koliko je afera bilo po Koceljevi, to bi se razgrabilo, ali ja želim nešto drugo. Ja želim da bude priča pomirenja, opraštanja. Danas je veliki verski praznik, veliki četvrtak. Danas sam vas sabro ovde, kad ljudi treba da se skupljaju,
u ovom tužnom danu, ali treba i da opraštaju. Znači, ovdje je priča i večeras vezana za opraštanje. Jer umrećemo svi kao sa pričom da nismo grešni. 90% što uđe u crkvu, bude u crkvi jedan čovjek. Kad izađe iz crkve, on je drugi čovjek. Odmah gleda kako da napokosti, da nešto uradi, da ne znam šta izvede. Zato kažem, mi smo ljudi, ne bi džabe bila priča grehova i ovo i ono. Sad pitanje je ko smo mi da sudimo? Da li smo mi određeni Bogom da sudimo ili nismo? Evo ja ću sad, kažem ti, malo iskoristiti da pitam gdje mi je Ica. Ico, aj molim te, pomozi mi, reci mi jednu stvar, pošto si Ica, moj prijatelj dugogodišnji preko fudbala, je jedan od čuvenih advokata u Valjevu i hteo sam da ga pitam, pošto je pravna struka u pitanju, a moj roman je dosta vezan za pravnu struku. Imam komentar da mnogo grdi pravni sistem. Da mi kažeš, šta ti, Ico, misliš o osveti? Kao pojmu i o grehu vezano za osvetu. Teško pitanje. Nemamo čudo pitanja i teško, a traži nekakav odgovor koji je veoma teško dati. Kako odgovoriti na osvetu? Osveta u ljudskom rodu postoji najverovatnije i od početka začeća ljudskog roda na ovoj nesretnoj zemlji, kugli zemaljskoj, a i danas, verovatno, ona ima neku svoju ulogu u svim modernim, pa i rekao bi savremenim i nesavremenim društvima ovog sveta. Ja lično smatram i vrlo je teško reći šta je osveta. Da li je osveta ako neko nekome ubije dete nevino, da bi mu se osvetio zbog nekog duga ili bilo čega drugog i kako reagovati na tako nešto. Ja opet, jako se dugo bavim ovom prljavom i nesrećnom profesijom u nesrećnoj zemlji gdje se nesreća svakodnevno višestruko umnožava, možda se to mnogima u ovoj zemlji i u ovom skupu ne sviđa, ja to govorim otvoreno. Lično smatram da čovečanstvo nije još na stepenu da bi prvo osveta traži najstrožiju kaznu, da bi smrtna kazna bila ukinuta. Nikada po meni, dugogodišnji sam i advokat i pravnik, bio sam i sudija, smrtna kazna ne bi bila ukinuta. Onaj koji posegne za ubistvo mora da pođe od toga da će biti ubijen. Vidim da navodno necivilizacijski akt ukidanja smrtne kazne vodi umnožavanju nesreća i umnožavanju osvete. Jer onaj koji posegne za osvetom zna da u ovoj nesrećnoj zemlji i u mnogim zemljama na nesrećnom svetu zna da neće biti streljan, da neće platiti glavom. Tako da ja lično smatram da svaka osveta mora biti od društva, kako bi ja rekao, sankcionisana na isti način. Ako je neko posegao i ubio nekog nevinog ili ubio iz koristoljublja na svirep način i tako dalje, mora biti ubeđen da preno što se odlučio na takav akt podnese kaznu koja bi bila isto ravna onome delu koje on počinje. To bi bio moj neki odgovor na osnovu. Hvala, sad ću pročitati u toj priči, hvala ti Ico puno, ja ću iskoristio sam namjernog iskustvenog čoveka koji to zna. Evo sad ću ga baš u tom stilu deo romana. Život je nemilosrdan i uvijek će biti pravde i nepravde, nevinih i ubica, ali ovaj život je u rukama Boga i on odlučuje o grehovima, a ne ti ili ja. Mene su učili da su Kain i Avel bili braća, svađali se, imali greh. Znači, Bog je samim postankom ljudi dao do znanja da život ne može biti bezgrešan, ali Bog je stvorio i dao ljudima ljubav da razumeju i reč oproštaj, da ljube bližnje svoje, da vole ljude, životinje, biljke, da vole život i nikome nije rečeno da bude ubica kad se rodi. Bolesnika u glavu je bilo i bit će. Samo je pitanje da li društvo takve ume da otkrije i da li može da na vreme ih prepozna i leči. Kad se nešto desi, onda su svi pametni. Još su stari Latinjani imali sentenciju i govorili da je lakše o tuđem suditi,
nego osvojen. I to je tačno. Završi patolog svoj monolog pred smrt, jer je znao i latinsku izreku da je čas smrti neizvestan, a da je smrt izvesna, pošto se razumeo u dobro dejstvo otrova. Dobro mu je sve to rekao, progovorila je moja uzbuđena snajka pravnica. Pa na što bi izgledao svet kad bi svi isteravali svoje osvete? To ne bi bio život, to bi bio nezapamćen haos straha i ludila bolesnih umova, kojima su svi krivi za njihove probleme, životne promašaje. To bi bio svet frustriranih manijaka, opterećenih raznim ludilima. Užasavam se pomisli da svi glume i budu nekakvi osvetnici. Normalno je da sve ne može biti 100% ispravno u odmeravanju pravde, jer ljudski bol se ne može izmeriti. Zato se deluje kaznenom politikom u cilju odvraćanja od kriminala, zločina, upravo zbog nedostatka svesti kod ljudi, koji misle da je svijet stvoren samo za njih i zbog njih, pa mogu da rade šta hoće i kako hoće, jer imaju pare, jer imaju moć, jer ne znaju šta znači ljubav i oproštaj. Snajka, to sa osvetom, oproštaj je za mene filozofsko pitanje, ne bi ga dalje elaborirao iz razloga što svi znaju da pričaju jedno, a kad dođe kući i kad se to desi, onda pričaju drugo. Sasvim se drugačije ponašaju za istu stvar kad je njihovo lično pitanje i tako dalje. Hoću sada pitam jednog mog prijatelja isto ovdje, uključit će se on zbog mene. Gospodine Ninkoviću, iskoristio bi inspektora bivšeg u penziji da pitam da li ubica se rađa ili postaje? Postaje. Mislim da mnoge zasluge da su i roditelji krivi kako su ga citali. Ako dobro vaspitan, dobro odgajano, ne verujem da samim rođenjem da će postati ubica. Ali život čini čuda, tako ga vodi određenim putema. Hvala. Puno si mi pomogao. Da opet čitam jedan deo da vas zainteresujem. Preskačem po knjizi da ne bi bilo sadržaja. Gile, ti si video skoro kako sade drvorede ulicama. Posade krivo drvo, pa pored njega udare prav kočić ili nekakvu čvrstu daščicu, pa onda nađu elastičnu gumu i vežu mlado drvo za taj kočić, daščicu, i mlado drvo se da savijati u pravcu koji ti želiš. Ta guma upravlja drvo da raste pravo i u većini slučajeva drvo izraste. Kad pukne guma iz nekog razloga ili kad se skloni, ti vidiš i dalje krivinu, grbu, i nastavlja da se krivi na ulicu. To ti je tako sa decom u maloletničkim godinama. Čuo si za rečenicu da vreme ne može krivo da ispravi, jer što se krivo rodi, vreme ne ispravi. Tako ne može ni priča Amfilokijeva o ikoni i sekiri. Ja se slabo sećam tih ikona posle održane kazne. Možda bih izbrojao na prste leve ruke, a znaš li koliko sam ih upoznao, koliko sam puta pomislio da sam uspeo sa njima, pa se posle razočarao. I opet iznova vidim dete, pa čoveka i pokušavam da napravim ikonu, ali mene nema, ima ulice. I kvar je to. Mnogi roditelji neće i ne znaju, ne prepoznaju da se dete krivi, da ima devijaciju i posle bude kasno, pa umjesto da jedu treba, oni roditeljima jedu džigericu. Reč rodi, nemoj da pomisliš kao beba, već figurativno, od malena, ko je u ranoj mladosti ušlo u devijaciju. Sve mi ovdje znamo. Imam debelo dosije i o vašem sinu. Primećujete da vas ubacujemo u priču razmišljanja. Znači, pričao sam malo pre o pravima, sad pričam malo o kriminalu. Znači, uvodim vas u likove ovog romana. Ali prvo da vam kažem o čemu se radi u romanu. To će najbolje da mi kaže Rašo. Da li je moguće da čovjek 20 godina ide kod istog čovjeka na letovanje iz zimova? Moguće. Da budem ja kratak s odgovorom kao i mi. Moguće, to se meni desiti. Mislim, desiti, što nam budu objasnim. Ja 23 godine letim u istom mjestu, u istom kuću, u istom krevetu. Tako da je ta soba dobila i naziv Rašništvo. Ne mogu da objasnim, samo da se nadovežem na Nina, mog sotu druga, kaže ovo da li može bude. Evo sad sam ovo dobro iskoro. Kaže, doktore, imamo u kući vikendice, automobile. Samo su nam djeca otiše, gotovo se javljaju. A doktor kaže,
u šta ste ulagali to imate. A na to bi sam dovezu Duško Radović je rekao, kaže, neki ljudi imaju dobar posao, dobra kola, dobre stanove, a lošu decu. Sve što im je dobro napravili su drugi. Hvala. Evo sticajem okolnosti, malo vas nagonim na razmišljanje. Upravo je Raša pokazao i otkrio početak romana. Pošao sam na autobusku stanicu nekim povodom i sretnem, malo će se ljudi prekrstiti, nikad niste čuli možda za ime Rozomir. Ovo je kod nas u Koceljevi bio jedan pokojni vozač, voćare, zvali ga Šesta. I nosi 2 torbe i kaže, rekao Šesto, ako Bog da, putuješ negdje. Kaže, idem na Zlatibor. Kaže, 20-30 godina ja idem kod iste porodice u avgustu mesecu i mi tamo letujemo za vreme, kaže, letnjeg avgusta. I ja se začudio, bre, 20 godina ići kod istog čovjeka u istu kuću, u istu priču. I to mi da povod za početak romana. Znači, u ovom romanu, ta porodica i druga porodica gdje su kod njih išli se toliko zbližili, ljudi se valjda zbliže, pa znaju sve jedni od drugima, normalno je to da bude. Međutim, ovi moji Koceljevci koji su otišli na Zlatibor, porodicu, moram sam malo istorije dobaciti, moram malo ja i rata se dopatim, Titov neki oznaš partizan koji ga je spašavao, dobio vilu na Zlatiboru. Odmah u centru, posle ta vila prodavana Petrovićima i ostalo, ne zna se čija je, koja je. I u toj vili je taj čika Marko i Janka živjeli i rodili su sina Janka, koji je završio škole, fakultete i njegova žena Mira je doktorka. I pošto su umrli ovi matori, oni izdaju te sobe, zimi, leti, idu na Zlatibor. Međutim, problem je sa sinom, malo pre što sam počeo da pričam, koji je problematičan. To rekao, sve su imali, samo za sina su zaboravili tog jednog. I to sad, tu priču njihovu o sinu, pričaju ovi moji Koceljevci svome sinu Milanu i svojoj snajci Ljilji. Kako oni znaju te Stojiće, kako su po babinoj familiji neki rođaci i kako oni slušaju njihovu ispovest, šta se sve desilo u toj porodici Stojića, koju sam ja namjerno stavio da je iz Batalaga, pošto ima jedna jedina kuća, u Batalagama još uvek Stojića, ne Stojnića, nego Stojića. I onda je tako roman napisan, koncepcija romana, da oni sede u kućnom ambijentu, piju pivo ladno do motora, što rekao moj sin Klizin iz Oluk, tata i sin, i priča mama priču, kako je bilo, šta je bilo sa porodicom Stojić. U drugom delu romana, gdje se pojavljuje priča o osveti, je priča o jednom gospodinu koga ima u prvom romanu i on je Francuz, stvari Srbin, Goran Baćanov. On je opet familija ovim Stojićima i sad deda Gile zaustavlja svoju ženu Micu i priča sinu i snajci kakvi su sad odnosi kod porodice Baćanov, gdje je u pitanju sociološki pojam osveta. Tako da je roman koncipiran. Jedan prijatelj mi je rekao da sam napravio možda protiv pravnog sistema neku priču, jer ja ne mogu da shvatim, ja sam pravnik, ali ja ne mogu da shvatim da vojnik uzme i ubije vojnika na straži. I da neko pravi ovu Srbiju ludačkom Srbijom, da je vojnik ubio vojnika na Dedinju, kao Vaja Terp do Holide, ljudi bre. I tu neki tužilac dobija nešto i ovo i ono. Ja ne mogu da shvatim u pravnom sistemu Srbije da mi neko nabija na nos šta je politika, šta je nezavisno sudstvo. A ja ne poznajem nezavisno sudstvo uopšte. Jer imao sam priliku da čovjek kaže političar, izvini, molim te sudija, nas da nije bilo iz ove partije, ti nikad ne bi bio taj sudija. Ko zna ko bi bio, jer mi smo te postavili. Hoću da nam pomogneš da odradiš i ovo. Pa vidite šta se oslobađa, šta se dešava. Tuže ljude za neki verbalni delikt, a ovoga ne tuže. Evo sad Ica i ovi ljudi, valjevski advokati, ne znaju priču. Da li moguće u pravnom sistemu da dva radnika u Koceljevi dobiju otkaz i da apelacioni sud i vrhovni sud i ne znam koji jednome kaže u redu je što dobio otkaz, a drugoga da vrate na posao i da mu daju pare. Isti sudija, isto veće, isti slučaj, sve isto. A dva čoveka
dve različite presude. Kakav je to pravni sistem? Stvarno nisam, možda sam u romanu, vidjet ćete to i sa pravne tačke gledište, ja nisam voleo pravni sistem u sudu, mada sam porotnik i slušam tamo kakve gluposti, ali ja sam bio ceo život 40 godina u upravnom postupku. Da je mnogo lakše. Rešenje, uverenje, potvrda i to mi je to bilo to priča, a sudski postupak u ovakvom pravnom sistemu i ovakvom pravnoj državi je za mene stvarno za knjigu, za roman. Možda to pokazuje moj intelektualno neke stvari, ali kad budete pročitali, ova knjiga će vam među ostalog i to reći. Kao što sam već napomenuo, znači imamo u ovoj knjizi, u ovom romanu, imamo hrišćanstvo, osvetu, praštanje, imamo psihologiju. Taj sin je u KP domu Valjevo. Vi znate šta je KP dom u Valjevo, namjerno sam stavio, pošto je to jedina od ustanova koja treba da pomogne da ta djeca posle maloletničke delikvencije izađu na pravi put, a pitanje koliko uspevaju. Koristio sam rečenice mog prijatelja Popovića koji je radio u KP domu, tako da imam i lična iskustva, gledao sam da to bude na neki način autentično. I sad bi još hteo samo da vam malo da kažem da ja ne mogu bez rata, ja ne mogu, ja sam javno kažem kuma muslimana, sahranio sam do godine, ove godine idemo na godinu dana, Rusina sam sahranio, imam 40 godina života u Ciganima, imam, što se kaže, prijatelje i Albance, ja sam Srbin i znam ko sam i šta sam, to me koštalo u vojsci. Ja sam u vojsci bio najbolji vojnik u Jugoslaviji i pošto je to bilo nas 18 najboljih vojnika, mi smo dobili te značke i trebali smo da idemo u Beograd. U Beogradu je Večernje novosti su pisale od najboljim vojnicima, jedan je morao da bude musliman, jedan bude Rusin, jedan Srbin, jedan Jugosloven, jedan Hrvat, jedan, ne znam ja, Makedonac, Crnogorac, 18 naroda i nacija. Uglavnom znam da je to bilo i mene su odredili ispred 5. Zagrebačke armijske oblasti kao vojnog policajca, da ja predstavljam 5. Zagrebačku armijsku oblast kao vojni policajac. Obuci se, spremi se, auto te čeka iz Zagreba za Beograd. Ja došao ujutru, paradiran, srećan, idem u Beograd, generali te bude, televizija te snima, Večernje novosti pišu. Kad on pogleda i kaže, haha, ti si Srbin. Ja rekao Srbin, šta je sporno? Pa znaš, u posljednjem momentu je stiglo da mi dajemo Jugoslovena. Dobro rekao, ja neću da budem Jugosloven, ja sam Srbin. Pa znaš, kaže Đermanić, ja tebe ne mogu da pošaljem kao Srbina, jer ja moram pošaljem Jugoslovena. To je bila 81. godina, Tito je umro, svi bili Jugosloveni 81. Malo je ko. A ja se našao da se u Zagrebu pravim da sam ja Srbin. I ja gledam u njega, rekao, ne moram dići. Pa kaže, znao sam ja da si ti lud, kaže, ne bi ti bio Srbin. Našao sam Mađara, Imre Čorda, okrenem telefon. Ribariću, pošaljite onoga Mađara. Rekao, to je ne zna srpski da priča. Šta ima veze, ne zna priča, ali je Jugosloven. I ode čovjek mesto mene i ja vidim, bato moj, da ja kao Srbin nisam mogao 81. godine da budem ono što sam izabran, odabran. Ja sam im posle 3 mjeseca skratio vojsku, ali povodom toga sam hteo da kažem na ovoj strani ovdje mojoj 79. ću vam pročitati malo i toga, pa nas su dovezli posle nekoliko sati do tog Nevetina i rekli nam zašto tamo idemo. Znači, znali smo da ćemo biti razmenjeni i pušteni. Posle mog verbalnog ludačenja i pretnje u autobusu da ću srušiti Zagreb kad se vratim u vojsku, kako ću onda bombardovati veće hrvatske gradove i ko zna šta sam još bulaznio, jer sam bio pod uticajem njihovih muka i želja osvete, ponovo sam vraćen i jedini ja transportovan u Split, u koncentracioni logor Lora. Kad sam u prvom romanu, ko je pratio mene u prvom romanu Setidis, napomenuo ove rečenice da sam bio učesnik razmene između Srba i Hrvata 92. godine u selu Nemetin, Bijelo Brdo, Osijek, Sarvaš i tako dalje. Znači, ja sam bio u tim događajima i zato sam siguran da znam šta piše, ali ovo što ću vam sad njegove riječi reći, slušajte. Pričamo o logoru Lora u Splitu, čuli ste, vjerovatno. To je bilo mučilište za 1000 Srba, uglavnom civila i poneki vojnik ili rezervista, a i bilo je nas je i nekoliko pilota. Ovo je bio MiG.
O mukama koje sam preživeo, od batinjanja, seksualnih iživljavanja, pa telefoniranja, to ti je kad te povežu sa strujom preko poljskog telefona i tako dalje, da ti ne detaljiše. Najjezivije je bilo kad uveče svrati pijani Splićani i onda moj stražar uzme po 50 maraka od njih i dozvoli da nas tuku kao vreće. Bili smo vezani lancima, bespomoćni, dobijali udarce, jače ili slabije i slušali njihova cerekanja, psovanja. Gledao sam jednom prilikom film dokumentarac pod nazivom Mučenici o mukama u logoru Lora, a čujem da i neki preživjeli zarobljenik piše knjigu o našim mukama. I znaš šta je od svih fizičkih i psihičkih muka bilo bar meni najteže? Mučno mi je pričati, ali moram, jer to ima posle nastavak, a i posljedicu. Ujutru bi taj isti stražar, ne mogu ti reći ime, dovodio dečake od 7-8 godina da pišaju po nama. Da, dobro si čuo. Zvao je decu i uživao u slici kako deca zapišavaju po glavi vezanog pilota JNA u tom istom Splitu sa podosta Srba i koji su dali fudbalskom klubu ime Hajduk. Nastavio je tišim glasom. Onaj dečiji bezazdani smeh i cerekanje, pa takmičenje ko će me pogoditi u oko, danima sam sanjao. Malo pre sam spomenuo reč posljedica. To ti je to moj gile jer sam doneo zavet da se nikad neću oženiti i imati decu koja trebaju da budu radost sveta, a ne političke igračke frustriranih zločinaca u kojekakvim uniformama ili bez njih. Gledao sam na Bliskom istoku, u Aziji, a boga mi u Africi, kako decu opašu bombama, uteruju Alaha u glavu deci i onda ih koriste za atentate, samoubilačke akcije. Grozno i jezivo i samo dokaz da je čovjek najveća životinja. Dosta o tome i mojim mukama, ne do Bog više nikome. Znači, ovdje sam vam ispričao malu priču istorije, da sam morao to malo da naglasim. Jučer mi je ova knjiga otišla u Sjenicu. Otiče jednom Hrvatu. Ja se ne libim svoje reči i kažem, Srbin sam bio nacionalista, ja nisam šovinista, ja sam nacionalista, ja sam Srbin, Nikoldan slavim i koliko znam i poznajem, ima 200 Đermanića u Hrvatskoj, katolika. Svaka familija ima svoje poturice, svaka familija ima isto prezime, različite priče. Sjećam se ovoga, žive još Vita Kovačević. Vita Kovačević Srbin, Abid Kovačević musliman, a ovaj Zlatko Kovačević Hrvat. A svima isto prezime Kovačević. Tako da ti znaj ko je šta i ko je ko. Tako da sam i ovaj deo ovdje malo istorije, malo teologije, malo politike ovdje ima u romanu. Sve to satkano u priču jednu, gdje ja sad hoću još malo da završim, pa da prodiskutujemo i kažem ne sudi, da se ne bi tebi sudilo. Evo, oko malo kriminala i psihologije, još samo kako je malo pre rekao pametno moj prijatelj Ninković, samo da pogledam i taj deo. Tako namjerno to razbacujem da ne povežete neke stvari. Gospodine Ninkoviću, ne odnose na tebe, ali verovatno je to ta priča. Vjeruj mi na reč. Ja sam iskusan i prevejan inspektor koji je lažno ulazio u ovaj svijet i video ga iznutra i kao ti poželeo da ga uništim. Onda sam shvatio zašto nisam uspio da razumem Kafku i njegov proces. Zašto nikad nisam uspio da pročitam i razumem Pavićev kazalski rečnik. U oba slučaja se radi o sistemu koji u centru zbivanja ima samo interes, novac, interes i novac. Znači, sistem funkcioniše zahvaljujući zaštiti s polja i mnogo tu bude kolateralne štete u vidu pojedinaca koji štrče, mnogo znaju ili mnogo pričaju zbog naglog izliva poštenja. Bilo je tu i dobrih policajaca, samo da znaš. Razumiješ ti mene dobro i ti si taj koji je postajao kolateralna šteta. Ako budeš i dalje glup i čačkao mečku tamo gdje ne treba. Sve sam ti rekao o prostituciji i o tome da si budalo naleteo baš mečki na ruku sa tom istragom o ubistvu. Znaš šta hoćeš da mi kažeš? Kako ti samo profesionalno radiš svoj posao, kako se zakleo roditeljima da ćeš pronaći ubicu i kako tako te gluposti, kako se moja priča kosi sa tvojim moralnim principima, zakletvama i drugim stranjima. Ako to ne isteraš do kraja, znaj ovo, isuviše su tvoji dobri sinovi i lepi dečaci mali da shvate tvoju časnost i poštenje na poslu, a bit će veliki i jednog dana će te i osuđivati kako si ih ostavio kad si im bio potreban u odrastanju.
Naježim se kad vidim sliku u tvojoj kući i licemerja tvojih kolega i pretpostavljenih, dok ti ljube ženu u saučešće, a onda lažu kako će naći tvoga ubicu, pomoći tvoje ženi i deci i nikad neće zaboraviti časnog policajca, velikog inspektora u usponu snage koji je želeo da stane kriminalu na put. Razumeš sve ti ovo, ali bojim se da ako nastaviš istragu, uskoro ću doći kod tebe da te celivam. Nešto mi liči na ubice moga oca, nešto mi liči sad na ovu priču što se sad pojavila. Ovo je pisano 2020. godine. U ovom romanu, u KP Domu, među ostalo, bio je i Zvezdan Slavnić, koji je nažalost postao sad brilijat i junak. Ima i njega, i njegova ekipa sa ovim mojim junakom i tako dalje. Tako da, roman kao roman je kompleksna priča. Svi moji romani imaju onu priču koju je vjerovatno rekao i ovaj gospodin, koga ja nisam danas doveo ovde, upoznao sam ga preko udruženja potomaka ratnika. Dečko je završio, kao i moja Tamara Senić, koju ja ovde posebno pozdravljam, završio je za profesora srpskog jezika i njega sam potpisao ovde kao recenzenta. A i to da pročitam, pa da privodimo kraju. Ovo je treći roman u posljednjih 5 godina stvaralačkog rada ovog pisca, posle romana Svetitis i Oprostite mile duše. Među vremenu je priredio i roman Dva životinjnog solunca i napisao je kroniku opštine Koceljeva 41-45. Tema njegovih romana je porodična i familijarna životna priča ispričana pitkim, jednostavnim rečima na trilerski način. On čitaocu ne dozvoljava da ostane ravnodušan prema radnji priče i ostavi čitanje, već ga nagoni da roman pročita u jednom dahu kako bi saznao celu istinu, a onda da čitanje ponovi na malo sporiji način sa razmišljanjem o likovima i o radu. Zanimljiv je pokušaj Đermanovića da u ovom najnovijem romanu sa samo 4 lika, koja među sobom pričaju i slušaju jedni druge u kućnoj atmosferi, dočara vremena prošlosti koja su ružna i teška po porodice koje se prepliču na kraju romana jer su jedna familija. Roman je zanimljiv jer oslikava i sam odnos i što ne reći sukob generacije među članova porodice Milinković, koja priča i sluša ovu priču o porodicama Stojić i Baćanov, koje su iz rodbinskog okruženja. U romanu na izvestan način dominira sporedan lik, što je Đermanović vešto ukomponovao i što je retko u našoj književnosti. Pomalo napadan, interesantan je način razmišljanja i pričanja deka Gila, koji se uporno nameće da bude glavna ličnost romana, a u stvari je samo pripovedač koji je druga ruka priče o svojoj daljoj familiji i njenim problemima. Uz podrške supruge koje je dao važnost i neslaganje snajke, on ne samo pokušava, već uspeva da iz svog sina uvuče u slušanje i šta više od članova svoje porodice da slušanje pretoče u književno delo. Ovo je roman u kojem Đermanović napravio veliki iskorak u likovima i prvi put opisivao likove koji imaju negativnu ulogu i tako pokazao da sve porodice ne moraju biti srećne u svom blagostanju kako zbog unutrašnjih problema, kao što je porodici Stojić, ili zbog spoljnog uticaja, kao što je rat izazvao kod porodice Baćanov. Poruka romana samo potvrđuje da život i dan danas piše romane gde volimo nesreće u tuđim kućama i mislimo da to kod nas ne može da bude. Ipak je kroz 2 reči sve rečeno u naslovu, da mi nismo ti koji treba da sudimo. Sa ovim bi ja završio ovo večeras. Htio sam samo da vas malo onako uvedem u roman, da bi ga kupili i da bi sutra mogli da kad pročitate, dođete i kažete ovakvu rečenicu. Tanja, šta si mi rekla telefonom? Evo, izvinite, sad da čujete jednu koja je pročitala ovaj roman. Ja ću prvo reći hvala. Ostala sam do 6 ujutru, zato što je takav roman da nisam mogla da prestanem da ga čitam. Nisam otišla u crkvu i ono što ja stalno ponavljam, rekla sam da ti nisi čovjek, da si ti ljudina. Tvoje knjige, ja se izvinjavam, tvoje knjige su kao i život, znači kao i ljudi. Nekim ljudima se često vraćamo, pa tako je i sa tvojim knjigama. To što si pričao u 3. pa 1. ko bude čitao, vidjet ćete. Čitajte pa uživajte. Hvala, nisam ju zbog reklame, nego što ona i Raša, sam 2-3 ima koji su pročitali roman i onda u romanu imam ovu priču da sam uključivao imena Goran Senić, uključio sam Babića i njega sam nahvalio, pa Kreku, pa sam Prešu na Lovcu, pa sam hteo tako da malo autentično znam Koceljevu.
pa sam malo lokalistički o Zimnici, Koceljevoj nahvalio Koceljevu kao Zimnicu i tako neke stvari vuče mene ovaj lokal patriotizam prema moje opštini, ali sam polako izašao i do Zrenjanina, stigao sam i do Beograda, do Zlatibora, da ne bude samo to. Ono što vam ja obećavam, na kraju, sljedeći roman će biti mnogo lepši i možda i bolji, ali je za mene ova priča zanimljiva, kad je moj veliki prijatelj Milenko rekao, Đele, lako je napisati roman. To ti isto kad rodiš dete, a treba da se ljulja, treba da se čita, treba da ide iz ruke u ruku. Ja nemam predstav uopšte koliko se čita u Valjevu, u moj romani, u Loznici, u Osečini. Ja ću sad ići sa ovim romanom da obiđem susedne opštine i da vidim. Ali jednostavno, drago mi je što ste mi pomogli. Drago mi je što vas volim u ovoj priči i večeras, jer da nije vas, ja ovo ne bih pisao. Znači, vi meni dajete motiv i volju da ja opet pišem sljedeći roman. Inspiracija mora bude duha, mora bude interakcija. Mora meni velika reč Ivina ili Popova ili da ne kažem Stojanović, bilo kojeg tu da kažem, Đele, svaka ti čast. Ja ne mogu zaboraviti sam 3-4 anegdote. Čovjek šalje roman moj sa najviše zgrade u Šangaju. Čovjek mi šalje roman iz Afrike. Ljudi mi šalju, Ranković iz Dragine Male, moj prijatelj u Australiji. Đele, tvoj roman se čitao u srpskoj biblioteci u Sidneju. Ja, ovdje što rekao u Francuskoj i ne znam gde. To je velika stvar da se čuje da ima neki ludak iz Koceljeve, da zna da piše. Nemojte tako da pričate, a vaš roman je otišao u Kanadu. Evo vidite, i u Kanadu. Hvala, kažem. To mi je drago da neko čita i da neko sutra ima ovo ono. Ali meni je draže jedna stvar. Znate li vi šta kaže srpski seljak, kad je čovjek uspeo u životu? Čovjek je uspeo u životu kad oženi unuke, kaže. Ili unuku. Što? Pa tad je sa sinom završio, sa unucima oženio, nastavljena loza i ima ko da priča o njemu. A meni je srce večeras puno kad moj Laza, moj Nikola, moja Dunja, moja Anđela budu njihovoj unučadi pričali kako su bili na promociji kod dede Đela, u sali, punoj i tako tešno. To je ono što meni čini zadovoljstvo da ja osjećam tu priču da bez vas to ne bi bilo. Ja ne mogu sad da vam ispričam ni mojim Valjevcima, ni mojim kolegama iz Šapca, ni evo iz Loznice žena Jurla, javljaju mi se ljudi iz radnih mjesta i mojim Koceljevcima i mome Zaliću koji je bio u priči prvog romana i tako dalje. Koliko to vredi kad ja dođem ovdje i vidim vas i mogu s vama da popričam. Pa vredite čim imate ovoliko ljudi. Pa upravo si Zorice, evo sad ćete reći, ne znam ko je bio sam, Raša, verujem ko je bio. Profesor pravnog fakulteta, nijednu 9 u životu nije imao, sve 10-ke, Tomić razumiješ, Zoran. Tomić Zoran predstavlja svoje delo u kulturnom centru u Šapcu, 22. Šabac, 100.000 stanovnika, pa u gimnaziju je išlo u mojoj generaciji 200. 22 ja prebroje u kulturnom centru profesora, doktora koji je još uvek radi, kad ne dio pensije još malo. Ja pogledam, evo ovdje 60 ljudi, prošli put sam 120 imao. Znači da vrediš kad ti neko hoće da dođe, da odvoji vreme i ovo i ono. Ali kažem, mora da ima duha i publika, mora i publika da mi kaže šta voli, šta ne voli, šta je dobro, šta nije dobro, da bi ja mogao da dalje ispravljam, da stvaram, jer ja nemam reklamu. Ko se malo razume u književnost, Majić, taj vam je jedan veliki sad budući književnik i on ti u toj priči napisao 2 romana, prvi roman, super, onaj drugi ništa nisam razumeo. Cigan je silovo dete, ciganči sinovo devojčicu od 13 godina i zakon naš kaže da nema tu ljubavi, iako se oni vole i uzeli se vabračno zato što je ona mlađa od 14 godina. I to se tretira kao silovanje i on je kao pravnik napisao taj roman. Mislim, ništa posebno. Ali zato na kraju romana zahvaljuje se Siniši Paviću, zahvaljuje se ovome, onome. Kad je izbrao njih 15 u svojoj ekipi, a ja pogledajte, imam 2 prava i dosta meni, kad će meni 15. Imam dvojicu koji mi daju podršku i kažem, to je jedina istina. Evo, mene iz biblioteke niko ne reklamira, vi me reklamirate, mene niko iz opštine ne reklamira.
Ja sam uvek govorio, uvek postoje dobri ljudi kojima se zahvaljujem i na sponzorstvima i ovo i ono, ali kažem, mislim, malo je to glupo da sad ja pričam nešto loše. Ne pričam ja loše, ja samo pričam istinu. Znači, nije ta priča tako ružna. Znači, u ovoj priči ja samo kažem da vas nije i da ja ne osjećam neki fluid, da ne osjećam ja ljubav. I da ovaj nije došao, predstavit ću vam Velju Žunića, veoma dobar budući i sadašnji, ali kažem stvarno, dečko već ulazi u priču vrhunskih književnika. Kupujte njegove romane, jer ja vidim da on je mlad počeo da sazreva i da zna šta piše. Ja sam počeo u 60 i nekoj godini. Možda ću ja sad biti pametniji. Ali ja sam slušao Mihiza Mihajlovića, kad je nekada ova biblioteka imala prave goste, i on kaže, ja nikad Tita nisam vidio. A pisao sam puno o Titu. A Tito je mene, kaže, zajeb u životu 100 puta. Zato što sam bio opozicionar Tito, ja ne razumijem kako to sad piše, a ne zna čoveka i ovo i ono. Pa kaže, Đele, to je umetničko delo. To je tvoje autorsko delo. Ti pišeš sa fikcijama, izmišljenim likovima, sa pravim likovima, ti oblikuješ roman, ti ga stvaraš i to je, kaže, to je tvoje. Zato si ti autor tog dela, zato stojiš ti za toga, piši onako kao što iz tebe izlazi. I onda se mnogi političari, mnogi pravnici, mnogi ljudi, kaže, prepoznajem u tome. Pa znam, ali život je svima nama prepoznatljiv. Svi imaju neke događaje slične, ali ne možeš ti da pišeš autobiografiju sad o mom prijatelju Babiću da me sutra tuži. Kaže, ko je tebi dao pravo da ti pišeš o meni? Što? Pa ovo je moj život. Pa ja sam čuo, ali znaš, sud kaže kleveta, uvreda, evo danas se uvređuju i kleveću po sudu da je to strašno smešno. Tako da ja malo produžim tu priču i zahvaljujem i završavam. Ako imate šta da pitate, pitajte slobodno. Ko nije kupio, možda se kupi 700 dinara, i inače imaće da se kupi kod mene u mojej kancelariji. Ja za mjesec i pol dana odlazim u penziju, pa ću vam obećati i ovoga puta da ću nastaviti da pišem i da ću vas možda opet sabrati jednoga dana, možda u nekoj drugoj priči, nekog drugog romana. Hvala vam još. Evo, Đele, ja samo nešto, pošto sam proznan kao Velja Žunić, malo prije što sam rekao, da kažem ovako, kad vidim Đele ovako punu salu ovdje. Ako svi ovi ljudi došli zbog toga što vole tvoje knjige, to znači da si već dobar pisac. Ako su došli što vole tebe, to znači da si dobar čovjek ili kao što je dama rekla ljudi. U svakom slučaju, šta god da je to dva, ja tebi čestitam i dubok naklon i svaka čast i Bože zdravlje, vidimo se nekom drugom. Imate posluženje, molim vas, nemojte idete. Evo, mučila se moja žena da proba. Imate posluženje.